u toku leta, jer to je jedini period kada možemo da radimo, kada nam deca nisu u vrtićima, u toku raspusta, to jest ne prekidamo sa radom, uvek od šest vrtića jedan vrtić u toku leta radi, to je jul i avgust mesec, u svim ostalim vrtićima se radi, naravno. Ovog leta smo na vreme sve počeli i završili. Bila je kompletna rekonstrukcija vrtića Zmaj, znači stolarija, podovi. Prošle godine smo i okrečili i sredili sve zidove u Zmaju i kupili nov nameštaj. Ovde u vrtiću Lane rekonstrukcija dvorišta, asfaltiranje i u vrtiću Bambi dograđena je jedna nova radna prostorija za jaslice, samo za taj uzrast, i prostorija za trijažu koja je bila potrebna jer je nismo imali, i sredili smo dvorište isto u vrtiću Bambi. Crvenkapa, tu smo promenili ogradu, ogradili smo dvorište, celo dvorište. Prošle godine smo postavili novu kapiju, prošle godine i preprošle smo uradili sve podove u svim radnim sobama i u hodnicima, naravno kupatila. Okrečili smo ceo vrtić i tu smo isto kupili jedan deo nameštaja za decu i za odrasle. Moram da kažem, u vrtiću Neven prošle godine rekonstrukcija celokupnog krova je bila. Ove godine smo okrečili ceo vrtić preko 900 kvadrata i u tom vrtiću isto smo kupili nameštaj koji je bio neophodan. Proširili smo kuhinju prošle godine, isto u vrtiću Neven, i preprošle godine kanalizacija kompletna je promenjena i završili smo, uradili sva nova kupatila za decu i kupatilo za invalide. I moram da kažem da prošle godine, zaboravila sam kažem, pored svih kupatila u Prvomajskom cvetu, uradili smo kupatilo za invalide koje nismo imali, i rampu za decu. U vrtiću Prvomajski cvet ove godine smo isto završili sa ogradom, prošle godine nekih 60 metara, ove godine 90, tako da smo taj deo prema Prvomajskom cvetu koji nije bio ograđen, imali smo samo jednu žicu koja nije bila ni bezbedna za decu, postavili smo ogradu, preko 160 metara imamo ograde u tom delu i postavili smo dve nove kapije, od kojih je jedna poseban ulaz za dostavu hrane, a druga za decu, za prijem dece. I ono što je posebno interesantno to je da je vrtić Bambi, mogli bismo da kažemo, sada i sa jedne i sa druge strane potpuno uređen, što se spoljnog dela tiče, unutra je sve sasvim u redu. A da li to znači da deca mogu i sa one strane da dolaze u vrtić ili ne, još uvek je ulaz ovde kod Laneta? Ne, taj ulaz koji smo ove godine dogradili, sredili, taj dvorišni prostor jeste mali, ali moram da kažem da su se roditelji ponudili da taj deo dvorišta srede i to je dobro. Nećemo koristiti za ulaz dece jer smo predvideli da baš taj deo dvorišta koristimo samo za decu iz jaslica, jer ulaz je dobar. Imamo samo dva neka stepenika koja su bezbedna da deca izađu iz radne sobe, da ulaze, da mogu sama deca da funkcionišu, da su što više na otvorenom prostoru, jer njima je bilo malo nezgodnije nego drugoj deci iz razloga što dvorište vrtića Lane koristi i vrtić Bambi i deca iz vrtića Lane, i dolazilo je do momenta kad nismo imali prostora baš za jaslini uzrast, a njima je potreban jedan kutak koji je bezbedan jer su oni najmlađi. To su deca od 6 do 3 godine. Tako da taj ulaz neće biti otvoren za ulaz dece ujutru sa roditeljima, bit će samo korišćen za decu da se igraju u toku dana dok borave u vrtiću.